A gde se tamo penješ? Ovako vidim Klausa. Šta da se vidi kosa? Ne, Klausa! A, closer. Da. A, ti uzumio kosa da se vidi. Ko šta se vidi kosa, vadiš zub. E, kažeš ti sa meni ovako? Ja sam tela black. A, black si tela, dobro, čekaj. Vidim da li imamo black konac. Da li, jao, pa nemamo black konac, izvini. Ne možemo da vadimo zub zato što nemamo black konci. Pazi. Nina pašće, stvarno. Čekaj. Be neću, be neću. E, tako. I'm scared. Ne laži. E, nemoj sad pola sata, koji prošli put. Tata, ti hoćeš da staviš... Ja, ti hoćeš da veđeš i ja ću da povuđam i kada je nastavio ovako ću da kaži hello one, then I'll check out. Tako, and then, kažem, and then I'll fall out. Pa da, pa džamo, ajde. Ok, I'm scared. Yeah, I'm just joking. Eh, hey, I'm scared. Oh, oh my gosh. This is a real one. Mm. Yeah. Dođem. Dođe vamo. Okay. Ajde, zim. Čekaj, moram gore glavu, ovako. Ne mogu... Dođam. Dođi, pa dođi vamo. Ne mogu da... Znaš kada je gore da je zezu to se namesti? Čekaj, ko se je unuta? Tata, mama. Ne može mama, mama snima. Ose možeš ti? Mogu da stiče gleda? Ne. Čekaj, ovo se moram ako stavimo ovde da zakačemo. Na ko se ne ide u lice? Da. Kad budeš povukla da ne počupaš i kosu, tako? Da. Pa da, logično. E! Evo, čekaj, ću još da... Sad ne moram, moram još jednom. Malo te čupam, izvini. Čekaj, izvini. Nina, prestani. O, kosu luda. Znaš šta, ja nemam to iskustva, ali ja, znaš, sa kosom to malo slabo stojim. E, okej. Da vidimo gde je taj zubić Zezilić. A jedi mlanga. Dođem, ajde. Pokaži prvo da se vidi kako imaš zub. Mama snimi, otvori usta lepo. Eto. E, ajde ga malo drma i da vidimo koliko se drma. Ej, jao. Wow. Ajde. Gore glavu. Gore glavu. Ajde, gdje? Ej, ja sam tu, ne brini. Pa ne, ali samo da ti stava zakačen kao prošli put. Ne, ne, da vidim. A da vidiš? A pa čekaj, stan. Dođem, ajde. Je li to ovaj ovde? Aha. A, jeste, to je taj. Stani. A ništa ti nisam radio. Šta kukaš? Čekaj, sam meni mnogo blizu, pa da ne vidim. Hvala! Ti si mene zeznula. I da ti je dosta. Ovako, ajde. E? Čekaj. Ja. Pa neću da ti vučem, šta ti, sam ti rekao, sam te prošli pozezno. Hoću sam da zategnem. E? Aj sad ti. Mama! Čekaj. Čekaj. Čekaj, jel snimaš? Snimam ogledalo. Ogledalo, ajde. Pa jer ovako ne mogu. Čekaj. Pa mora zineš. E, ne, tako, stegni, mora stegneš. E, tako, ajde. E, sad. Ajde, jedna, tri. Ja, čekaj, ajde. Tata. Jedan. Čekaj, nemoj da budeš jed. Skupi, mora skupiš to. Zategla. Cimni. Moraš brzo. Aj sad. Op, eto ga. Brzo. I? A vidi kako ispod. Daj da vežemo ponovo, stani. Daj da vežemo ponovo, vidi Miša mu, poljubim njegovog. Ali red! Pa znam, sad će ga presečemo s konca. Čekaj. Nisi cimno. Ne možeš, nije na rukama. Lepo sam ti rekao, ljubav, da cimnaš. A ti si polako. Oh my god, just a spot. A malo krvi. Nije to ništa. Čekaj. Eto još skoro ispod. Joj, super! Viš kako je Nina hrabra, prošli put nešto zajebavala, plakala. Nije samo to, nego niko nije verovao da ona sam, misli ja lažem.
Kad sam im rekao da je Nina sama sa svojim prstićima izvadila zube, svi mislimo, ajde, molim te, kako to devojčica, pa ona nesna. Čekaj, pa skloni, ne vidim gde sam. Stani, moram ovdje ispod da podvučem ovako. Sačekaj. Ajde, drži. Čekaj, da vidim, ovdje, čekaj. Pa ne, možeš tu. Ajde. Tri. Pa ti kažem, nemoj to da radiš. A Nina. Ja sad ugasim ovo snimanje i opet ti niko neće verovati da si ti velika i da si sam. Ne, evo sad ćemo za stvarno. Čekaj. Hoćemo sad za stvarno. Nini. Ne, tako će te boleti, ne možeš tako. Moraš da ti tata zaveže. Čekaj, lepo. Čekaj, ja to vidim kako. Nemoj tako, Nina. Ajde koncem. Može? Ajde, i nemoj da ga skidaš više, ajde. Zini. Sad sam. Idemo, jedan. Čekaj, nemoj opet da ga ti spadne. Pa gledaj tamo, ti možda gledaš ovde. Ti letaj, vidi ćeš posle snimak. I'm scared. Ja sam scared. Bravo! Evo ga zubić. Ajde, sada priđi da isperemo. Evo ti. Snimam, nema plaća, snimam bre. Je hladna voda? Da. Ajde, još jednom isperi. I gotovo. Bože, kako je hrabra. A? Amazing. Ti daš neku devočicu koja je hrabra? Eto, sad možeš i da popiješ malo vode ako želiš. Da, evo ga. Pošto još nije vreme za spavanje, sad možeš ako si žedna. Eto. Ćao. Izvoli mama Zubić, te čuvaš da staviš, ti znaš. Večeras opet Zubić vila. Opet. Hoću da vidim, stavi u luku. Evo. Stavi u luku. Čekaj, stavi konac napolju. Da je konac. Pazi, nemoj da ti ispadne. Da, nemoj da ti ispadne ovde. Tamo. Ovde. Hoće da te spustim polako dole. Čekaj, ja snimam zub, evo. Nemoj tako da ti ispadne. Malo mutno. Čekaj, sad će se izušti. Stani. Ne daj ga, mora ga staviš. Stavi ga tu. E, gledaj se, vidi. Ostavi. E, vidi. Ja ti kažem za malo da ispadne. Da vidimo. Pogledaj. Bilo ovo lako? Da. Dobro, daj mi taj zubić. I? Tap. Daj mi taj zubić da pričam, vidi kakve su ti ruke sve od krvi, od zuba. Evo ti, operi ruke. Ajde. Ili hoćeš s ovim novim. Evo ti. Mora ona dva. Okay. Velika, ajde, velika Nina. Velika devojka. Ne, stvarno velika. Pa hrabra. Jel Marko? Da! Na vreme smo izvadili, ja? Dan. Halo? Evo, došla malo te. Šta radite? Ko zovi, Marko? Nije. Ko je? Ne znam, piti mamu. Aha. Hoće kažemo čao za televiziju. Ćao! Nema više, otišao Zubić, čao!